Gledajte, svitanje, dragi naši gledalci. Evo jedne korisne priče u kojoj smo svi pomalo uključeni. Od 7,5 milijardi ljudi na svetu, 42% koristi internet i svi smo izloženi mogućim napadima. Prema poslednjim podacima o bezbednosti na internetu, na svakih 39 sekundi dogodi se po jedan sajber napad, a hakeri u toku samo 1 minuta mogu da zarade čak 2,9 miliona dolara. Kako da se zaštitimo i kako se štite uopšte veliki sistemi u Srbiji? Ko treba da implementira akt o IKT bezbednosti, ali i o radu Nacionalnog centra za prevenciju bezbednostnih rizika u IKT sistemima Srbije? Ovoga jutra govorimo sa Jovanom Milosavljevićem iz Nacionalnog CERT-a. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. I hvala vam što ste došli u našu emisiju. Ovo stvarno jeste tema koja se često otvara i među laicima i među stručnjacima. Vi spadate u ovu drugu kategoriju i zato je važno da kažemo taj akt o bezbednosti IKT sistema. Šta je to? Kako to funkcioniše i ko to treba da ima? Akt o bezbednosti predstavlja jedan dokument u kojem su sadržane sve one neophodne informacije i svih 28 mera zaštite koje bi svi IKT sistemi od posebnog značaja, kada kažemo IKT sistemi od posebnog značaja, tu se podrazumeva sva ona kritična infrastruktura, dakle energetika, saobraćaj, hrana, snabdevanje hranom i vodom. Znači sve ono što je krucijalno za funkcionisanje države treba na neki način odbraniti. Kad kažete treba, da li je to zakonska obaveza ili jeste, je li tako, predviđeno zakonom? Jeste. Akt o bezbednosti predstavlja obavezan dokument koji svaka institucija koja predstavlja IKT sistem od posebnog značaja, odnosno kritičnu infrastrukturu, je po zakonu u obavezi da ima ovakav jedan. I kako se vrše kontrole? Da li mi to imamo na svim tim relevantnim pozicijama? Imamo, da. Nadležni organ, kada govorimo o sferi informacijne bezbednosti, nadležni organ je Ministarstvo za turizam, trgovinu i telekomunikacije i u okviru tog ministarstva postoji služba koja se bavi inspekcijskim nadzorom svih IKT sistema od posebnog značaja i oni, između ostalog, kada krenu u inspekcijski nadzor, prioritet tog nadzora predstavlja provera da li postoji akt o bezbednosti u jednom takvom sistemu koji proveravaju i da li on sadrži sve one mere koje bi trebalo da sadrži. Da li postoji neka vrsta standardizacije kako takav jedan sistem treba da izgleda, da prosto ne bi došlo do proizvoljnog, ili je to predmet javne nabavke? Kako uopšte izgleda birati zaštitu za jedan tako veliki i važan sistem države? Pa evo ovako, mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom svim vašim gledalcima i vama. RATEL kao agencija koja je zakonom o informacijnoj bezbednosti dodeljena nadležnost Nacionalnog CERT-a je odmah po usvajanju inicijalnog zakona o informacijnoj bezbednosti kreirala model akta koje sve kompanije potpuno besplatno mogu preuzeti na našem sajtu i na sajtu kako RATEL-a, tako i sajtu Nacionalnog CERT-a. Tu su navedene sve one mere koje bi bilo neophodno uvesti, ali je tu dodatno i objašnjeno, znači uz sam akt postoji, odnosno model akta, postoji i uputstvo koje pomaže korisnicima na koji način oni to treba da implementiraju. Dakle, to su, kad kažemo korisnici, to je čitav sistem, ali i svaki zaposleni pojedinačno? Da, unutar tih mera postoje definisano politike, znači na koji način svako od zaposlenih treba da obavlja svoj deo posla. Pa to je važno da kažemo, jer često se otvara ta priča da li je moguće, recimo, da preko jednog od nas u sistemu se napadne čitav sistem. Apsolutno. Čovjek je najslabija karika u celom ovom lancu, tako da koliko god vi investirali, odnosno obezbeđivali budžete za tehnološke inovacije, uopšte sve softverske i hardverske komponente koje bi bile bezbedne, ukoliko je neko od korisnika neoprezan, dovoljan je samo jedan klik da nas odvede u situaciju koju najmanje želimo da bude. Da kažemo, najblaže rečeno nebezbedno, a šta sve to znači od gubitka poslovnih podataka do troškova koje to može da izazove. Ajde da možda kažemo našim gledalcima, ako imate uvid u to, kakvi su to najčešći hakerski napadi? Jesmo imali napad na neki naš sistem? Da, naravno. I to ne samo u Srbiji. To je jednostavno prisutno svuda u svetu, jer Srbija se i u ovom smislu apsolutno ne može izuzeti od ostatka sveta. Hakeri ne poznaju, već smo imali prilike ranije o tome da govorimo, hakeri ne poznaju te fizičke granice. Znači i ne poznaju kategorije korisnika u bilo kom kontekstu, osim u kontekstu svog ličnog interesa ili interesa onih za koje oni rade.
Što se tiče Republike Srbije, da, naravno i kod nas su bile neke kompanije na meti, i ne samo kompanije, već i male i srednje preduzeća kojima mi posebnu pažnju posvećujemo, i mogu istaći da je Nacionalni CERT, odnosno RATEL, u okviru oktobra kao meseca informacione bezbednosti organizovao više radionica, od kojih je prva bila namenjena baš vašim kolegama koji su predstavnici medija. Želeli smo da pomognemo svim onima koji izveštavaju na ovu temu, da znaju šta je važno i na koji način mogu preventivno delovati u okviru svojih institucija, ali i prema krajnjim korisnicima, odnosno čitaocima i posetiocima vaših društvenih mreža. A sad, ako kažemo da, dakle, tu obavezu akta o IKT bezbednosti, dakle, ima jedno preduzeće, jedan određeni sistem i desi se napad hakerski koji prouzrokuje štetu, jel postoji mogućnost da vi u tom trenutku iz nacionalnog CERT-a, dakle, imate neke mehanizme da to ublažite, da reagujete? Nacionalni CERT nije, odnosno Nacionalni CERT zapravo predstavlja instituciju koja radi koordinaciju prevencije i zaštite. Što se tiče direktne pomoći sa tog tehničkog aspekta, tu postoje kompanije koje su izlistane na sajtu Nacionalnog CERT-a, pošto Nacionalni CERT između ostalog vodi i registar takozvanih posebnih CERT-ova, a posebni CERT-ovi pružaju zaštitu od informaciono-bezbednostnih rizika sa tog, da kažemo, tehničkog nivoa. Svi korisnici, bilo da su u pitanju IKT sistemi, bilo da su u pitanju male i srednje preduzeće ili državne institucije, kogod, svako od korisnika može da zatraži njihove usluge i oni, naravno, u skladu sa svojim proizvodima koje nude, mogu da pomognu svima. Znači, mi moramo da budemo na neki način realni, da ipak budemo svesni toga da iako postoji akt o bezbednosti, on može da bude probijen. Apsolutno. Sam akt o bezbednosti nije nešto što će neko napasti. Ali sistem sam po sebi je uvek izložen. Znači, konstantno postoji pretnja koju je svako od sistema, znači nebitno od veličine sistema ili kompleksnosti, svako je potencijalna meta, bilo da je u pitanju fizičko lice, bilo da je u pitanju pravno lice. I šta sve može da bude šteta? Eto, ja sam malo pre pokušala da navedem nešto, ali vi to sigurno mnogo bolje znate sa terena. Da, štete mogu da budu apsolutno bez ikakvih granica. Znači, nema limita kolika šteta može da se načini. Sada, u kom kontekstu je šteta načinjena? Da li je to samo upad u sistem da bi se izvršila krađa podataka? Da li je to samo upad u sistem da bi neko osluškivao mrežu i pratio saobraćaj? Šta se dešava u nekoj instituciji zbog proste špijunaže ili nekih drugih ciljeva? To sve je stvar... A može samo, na primjer, puka obstrukcija sistema da bude nečija namera? Apsolutno. Imali smo, nažalost, takav jedan slučaj s jednom kompanijom u Srbiji koja je letos bila hakovana, odnosno njihov sajt je bio hakovan i nije taj sajt, zajedno sa svim onim informacijama koje je ta kompanija želela da pruži svojim korisnicima, nije bilo u mogućnosti, nažalost. I, dakle, hakeri na taj način zarade mnogo novca. To je ona sfera koja nama verovatno nije baš najjasnija, ali očito da je to jedan novi, unosan vid prevare, da ne kažem posao. Izuzetno. Upravo i celokupan, da kažem, fizički kriminal se masovno seli na internet, odnosno u taj cyber prostor. I sve usluge koje danas imate, vi možete na dark webu apsolutno kupiti bilo koju maltene vrstu usluge. Tu dolazi od onih strogo zabranjenih u smislu trgovine oružjem, narkoticima ili nečim drugim, do nekih usluga tipa kupovine diploma, prestižnih univerziteta, bilo da su svetski, bilo da su domaći. Znači, svakakve različite vrste... I takve smo slučajeva imali, da, pojedinačnih, gde su se ljudi zapošljavali baš nudeći takve diplome. Hajde da kažemo, dakle, kao čovek koji sedi u nacionalnom CERT-u, dakle, sa mnogo iskustva i praćenja i velikih sistema i malih i srednjih preduzeća, jeste li optimista? Dakle, sistemi u regularnom zakonskom okviru protiv hakera kojima je dozvoljeno sve i ono što je u crnoj zoni, hoćemo li se izboriti? Ma naravno da hoćemo. Nije stvar najbitnije delovati preventivno. Ukoliko imamo tu takozvanu cyber higijenu na nekom osnovnom nivou, to može biti vrlo lako, da kažem, obezbediti barem tu najslabiju kariku, a tu podrazumemo nas kao korisnike. Ukoliko dođemo do tog nivoa svesti, na šta treba ili ne treba kliknuti, ili ukoliko nismo sigurni na koji način proveriti da li to treba kliknuti ili ne, u mnogome otežavamo posao
ljudi koji su sa To znači da ove naše generacije koje dolaze, koje sada u osnovnoj školi imaju predmet informatika i računarstvo, dakle na jedan življi način, opremljen u kabinetima, ne samo udžbenički, i ipak rastu generacije koje će umeti da se higijenski ponašaju, kako ste to rekli, u internet svetu. Apsolutno. Baš smo, evo, pre 2 dana smo imali posetu jedne delegacije iz inostranstva i upravo je pričano o tome da osnovno poznavanje, odnosno upoznavanje sa informacionim tehnologijama i bezbednosti u ovoj oblasti treba baš da krene od najranijih uzrasta, jer deca, znate i sami, to je njihov svet. Da, apsolutno. I od najranijeg uzrasta, već od 3 godine, vi ćete vidjeti deca sa mobilnim telefonima ili tabletima i koriste to vrlo jednostavno. I imaju ono zdravo pitanje, jel smem ovo da kliknem? Ali ne uvek. Da, ali ne uvek. Dobro, i to ste u pravu. Tu mi kao roditelji ili kao savjetnici treba da poslužimo kao primer i da kažemo, odnosno prosto da pružimo te neke osnovne informacije, a kasnije kako deca rastu da unapređujemo ta znanja koje možemo podeliti s njima uvek. Od dečijeg i pojedinačnog nivoa do velikih državnih sistema koje treba štititi, problemi su na jedan isti način izazovni, ali odgovornost je velika. I o tome smo ovoga jutra razgovarali sa Jovanom Milosavljevićem iz Nacionalnog CERT-a. Mnogo vam hvala što ste došli u naš program i svakako ćemo ponoviti ovu priču. A mi idemo dalje, gledate Svitanje, budite sa nama, uživo smo tu do 15 do 7.